Veliko zadovoljstvo kazati da je banka humanog mleka prva u Vojvodini, a druga u Srbiji, koja je osnovana na našem institutu, u potpunosti funkcionalno osposobljena. Znači, imamo edukovane ljude koji će se baviti ovom problematikom, obezbeđene prostore i obezbeđenu kompletnu tehničku podršku da banka humanog mleka proradi svakog trenutka. Posebno je zadovoljstvo što je veliko interesovanje majki dojilja da doniraju svoje mleko i time pomognu deci čije majke nemaju dovoljno mleka. Ostao je još jedan tehnički problem, a to je da se reši pitanje obavljanja pregleda koji su neophodni na samom mleku i pregleda kojima treba da budu podvrgnute majke dojilje pre nego što počnu sa aktivnim davanjem mleka. Ne radi se ni o kakvim komplikovanim pregledima, sastoji se od jedne analize samoga mleka i sastoji se od jednog pregleda krvi kod majke i zatim majka se stavi u registar davaoca humanog mleka i na taj način ona u količinama koje može da donira, donira ovo mleko. Trenutno postoje dogovori sa filijalom Južna Bačka, Fonda za zdravstvo, gde ćemo to verovatno rešiti tako da se majke pregledaju u domovima zdravlja i da to bude potpuno besplatno preko uputnica. I druga stvar, da se u Institutu za javno zdravlje pregleda mleko koje se uzima, čim ova dva nalaza uspemo da dobijemo, što bi trebalo da bude brzo i potpuno besplatno za davaoce, što se i podrazumeva da je normalno tako, počeće sa radom u potpunosti Banka humanog mleka.